Pratite Dan uživo. Tačno godinu dana traje prebacivanje odgovornosti dva ministarstva, građevine i unutrašnjih poslova, za to što nelegalan objekat od 1000 kvadrata na vrhu Kopaonika nije srušen. Danas ministar policije Nebojša Stefanović obećava da će najkasnije do kraja godine to biti učinjeno. U Danu uživo je Bojana Anđelić, novinarka Insajdera, koja od početka prati ovu aferu. Dobar dan, hvala ti što si sa nama. Prvo, da li godinu dana traje prebacivanje odgovornosti ova dva ministarstva, što je teza koju evo, slušamo u oči ove godišnjice, ili toliko zapravo traje zanimanje pojedinih medija, odnosno podsjećanje zainteresovanih medija na ovaj slučaj? Moram reći da su te dve stvari definitivno uvezane jedna sa drugom. Pretpostavljam da predstavnici vlasti najradije ne bi pričali uopšte o tom slučaju, ali na njihovu žalost mediji su često insistirali, među njima i Insajder, na odgovorima na neka pitanja kada je reč o rušenju objekta na Pančićevom vrhu. I pretpostavljam da je to negde... To su zapravo bili njihovi odgovori. Javnost i mediji su vršili pritisak, a od njih smo dobijali odgovore, odnosno prebacivanje odgovornosti jedne sa drugih. U poslednjem onom nekom periodu to je bila situacija sa ministarstvom policije i sa ministarstvom građevinarstva. Ko treba zapravo prvi nogu da to povuče? No, šta misliš, bez podsjećanja na ovu godišnjicu nečinjenja od poslednjeg obećanja, da li misliš da bi ministar policije danas obećao rušenje do kraja godine? Ja moram priznati, ja sam danas slušala njegovu izjavu, od njega nismo dobili tačno objašnjenje šta se to tačno promenilo u ovom trenutku u odnosu na onaj neki period kada je ministarstvo policije, odnosno i on sam, odbio da reaguje u slučaju rušenja objekta na Pančićevom vrhu. Da podsjetimo da zapravo objekat rušenja je zakazano 7. avgusta 2018. Znači sad već imamo godinu dana, je prošlo tada. Pa i skoro dve godine od rešenja o rušenju, od januara 2018. Da. I sada mi imamo, dakle, rušenje je odloženo zato što policija nije htjela da pruži asistenciju. Ministar se pozivao na zakonsku odredbu u kojoj stoji da inspekcija mora pre toga da dostavi dokaz da je sama pokušala da sruši objekat. Šta se tu dešava? Ministarka Zorana Mihajlović je nakon toga izjavila da ona ne želi da ugrožava bezbednost svojih zaposlenih i da ona bez policije neće izaći na teren. I onda smo došli u situaciju, zapravo taj status quo, gde se apsolutno ništa nije dešavalo godinu dana. I sad u ovom trenutku imamo izjavu ministra koji tvrdi da će to biti srušeno do kraja godine. A zašto do kraja godine? Zašto ne odmah? Pa, to je ključno pitanje. Ne zašto ne odmah, nego ključno pitanje je zbog čega taj objekat još nije srušen. Zašto već nije srušen? To je ključno pitanje. Ključno pitanje je zaista i ko stoji iza tog objekta. I da li je to zaista, a sumnjamo u to, da je to zaista ta investitorka Snežana Mitković, koja se vodi, zvanično se vodi kao investitor u papirima, ili je neko drugi iza toga? E sad, taj neko drugi. Pratiš slučaj od početka, od gradnje, to je sad već dve godine postojanja i recimo koliko se gradio godinu dana? Skoro tri godine, dve i po verovatno. Pa krajem 2017. godine je počela gradnja i među prvima zapravo Birnje je taj koji je prvi objavio tu informaciju da se gradi nelegalni objekat na Pančićevom vrhu. Skoro dve godine si u materiji. Koliko su jasne i uverljive veze između investitora, odnosno vlasnika i vlasti? Pa, mi smo u našoj emisiji Vrh bez zakonja, koja se bavila baš nelegalnom gradnjom na Pančićevom vrhu, otkrili smo uvezanost pojedinih državnih institucija sa onim što se dešavalo tokom izgradnje. Dakle, imamo situaciju gde Ministarstvo odbrane apsolutno ne reaguje ni u jednom trenutku na činjenicu da se na vrhu Kopaonika u blizini vojnih objekata, u blizini administrativne linije razdvajanja sa Kosovom, gradi neki objekat. Po zakonu o odbrani, Ministarstvo odbrane je moralo da da saglasnost za bilo kakvu gradnju. Dakle, saglasnost nije tražena, a oni nisu reagovali. Onda imamo sledeću situaciju u kojoj opština Brus, da bi omogućila investitorki da legalizuje objekat, dostavlja ministarstvu zahtev o legalizaciji koji je, kako smo mi, kako Insajder utvrdio još u emisiji, bio antidatiran, zapravo falsifikovan. Zbog toga je na kraju krajeva i podneta krivična prijava i u toku je predistražni postupak i dalje.
Dakle, to je onda taj sledeći moment. I na kraju imamo moment u kome skijališta Srbije i direktor Dejan Ćika omogućavaju tom objektu da se prikači na njihovu struju i vodu. I sve to se dešava uprkos tome što postoji zabrana gradnje, što postoji rešenje o rušenju, takođe jedne državne institucije. Dakle, oni to rade bez problema i pritom još dostavljaju račune za potrošenu vodu i struju. Zahvaljujući tome, na kraju krajeva gore je otvoren restoran koji je radio praktično cele zimske sezone. Dakle, to je sad već treća institucija državna koja učestvuje u svemu tome, u tome direktno ili indirektno. A koliko je znanja u svemu tome? Počela se od Ministarstva odbrane koje nije znalo pa nije reagovalo. Naravno da su znali, to se dešavalo u njihovom dvorištu. Ne mogu da ne znaju. Dakle, samo je bilo stvar izbora da li će da reaguju ili neće, da li će zapravo da poštuju zakon ili neće da poštuju zakon. Ono što pokazuje ovaj slučaj jeste da se zakoni ove države ne sprovode na Pančićevom vrhu. Dakle, sve što se radilo, radilo se u korist pojedinca. Praktično je zakon za nju nije važio. Ako pričamo da je reč o investitorki Snežani Mitković, koju do sada niko nije video. A kako ti se čini, zbog čega je na prvom mestu uopšte došlo do disonantnih tonova unutar same vlade po ovom pitanju? Jer nekako ako su želeli da vlasnika, odnosno investitora, na neki način izuzmu iz zakona, to su do sad mogli da formalizuju. Pa nisu mogli da formalizuju to ukoliko nisu bili spremni da potpuno prekrše zakon ove države. Dakle, mislim da je situacija... Dakle, oni pokušali su na raznorazne načine da omoguće tu neku legalizaciju. Međutim, razotkriveni su i ne postoji ni jedan mehanizam, ni jedan način koji bi omogućio da taj objekat na vrhu Kopaonika bude legalan. Dakle, nemoguće. To bi bio prst u oko. To je već sad prst u oko svim građanima Srbije. A tek bi bio da su omogućili legalizaciju. Ali nekako se čini da se i veća buka digla baš zbog toga što smo mogli da čujemo različite, ne stavove, ali gledanje na taj problem od različitih ministarstava. Pa, različiti stavovi su samo bili pod pitanje odgovornosti, jer Ministarstvo građevinarstva je, dakle, oni su izdali rešenje o rušenju, na kraju su izdali rešenje o izvršenju rušenja. Dakle, oni su presekli i rešili nešto da urade. Ono što se desilo jeste da Ministarstvo policije nije pružilo neophodnu pomoć. E sad, tu je više stvar odgovornosti. Šta su razlozi zbog kojih Ministarstvo unutrašnjih poslova nije reagovalo? To bi trebalo da nam kaže ministar policije Nebojša Stefanović. Mi ni sad nismo čuli objašnjenje šta se to tačno promenilo umeđu vremenu. Pa je sada rešeno da se objekat sruši. Na kraju krajeva mi smo i od predsednika države čuli bar dva puta da je insajder postavio to pitanje da će taj objekat biti srušen. Od tog momenta pa do danas, prošlo je od godinu dana do pet meseci i tako dalje, taj objekat nije srušen. Ukoliko je naša država ili imalo pravna, taj objekat mora da bude srušen. Paralelno sa gradnjom i paralelno sa radom objekta i nakon rešenja o rušenju i izvršenju, traje i predistražni postupak u slučaju sumnje u poreklo novca kojim je finansirana izgradnja. Da li to posmetraš kao posebnu stvar ili to čini konglomerat cele ove afere? Odnos tužilaštva i MUP-a, tužilaštva u Kraljevu? Da, to je deo cele ove priče. I Ministarstvo građevinarstva je u nekom trenutku tražilo od Uprave za sprečavanje pranja novca da proveri račune Snežane Mitković, koja se vodi kao investitorka. Oni su proveravali njene bankovne račune od 2015. do 2018. i ustanovili da na njima nije bilo sredstava kojima je ona mogla da finansira izgradnju objekta na Kopaoniku. Dakle, tu već nam je jasno da je veliko pitanje da li zaista iza tog objekta stoji Snežana Mitković, koja se, da podsjetim, čak i u zvaničnim dokumentima gde je dobila raznorazne saglasnosti, potpisivala kao Matković i kao Mitković. I, dakle, to je sve dostavljeno Višem javnom tužiloštvu u Kraljevu i to se sve dešavalo prošle godine. Umeđu vremenu, dakle, prošlo je
10 meseci. Insajder je od tužilaštva dobio nedavno informaciju da su oni policiji, odnosno MUP-u, slali do sada 6 urgencija sa zahtevom da im se dostave tražena obaveštenja i odgovor do danas nisu dobili. Samim tim je interesantno što i u ovom slučaju imamo MUP koji koči nešto što se odnosi na Pančićev vrh, a isti slučaj je bio i oko rušenja. A što tužilaštvo po tom pitanju može da uradi? Ako je već urgencija, ako se to dešava 6 puta, se to ponavlja u nedogled ili postoji neki mehanizam iznad urgencije? Ja nisam primetila da postoji neki mehanizam iznad urgencije, osim da sam tužilac ne sedne i ode u kola i ode na teren, pa da on ispituje ceo slučaj. Dakle, stvari su tako uvezane da bi policija morala da reaguje. Prosto mora. Govorimo o prebacivanju odgovornosti, no neki zaključak ili teza može da bude i da su nekako u ovom slučaju sve nabrojane institucije zapravo veoma sinhronizovane u zaštiti investitora. Pa, sve ono što sam ja nabrojala negde, ceo taj proces i dobijanja dozvola, saglasnosti koja je izvesna investitorka dobijala, sve je tako nekako teklo bez problema. Dakle, praktično su joj u sve vreme izlazili u susret i činjenica je da su institucije radile u njenu korist. Na kraju krajeva, iz tog razloga su podnete i krivične prijave. Podnete je krivična prijava i protiv predsednika opštine Milutina Jeličića Jutke. Dakle, podignuta krivična prijava i protiv Snežane Mitković i takođe krivična prijava protiv Dejana Ćika, direktora Skijališta Srbije, koji je umeđu vremenu oslobođen praktično optužbi jer je tužilaštvo sa njim sklopilo sporazum po kome je on platio 150.000 dinara u humanitarne svrhe i na taj način rešio svoj problem. A da li može da se posmatra, da li postoji neki lukrativni razlog? Da li vlasnik, odnosno investitor, tim ograničenim radom restorana, rekla si da je u skijališnoj sezoni radio u punom kapacitetu, da li dobija neka dovoljno značajna finansijska sredstva da odugovlačenjem neminovnog rušenja, kako nas vlast ubeđuje, dobija nešto opipljivo? Meni, da li to vidiš kao razlog? Mislim da je na prvo mesto možda bahatost onoga koji je odlučio da na taj način ulaže u neki biznis. Ono što je zapravo meni je poražavajuće, najveći poraz u svemu tome jeste što mi iz ovog primjera vidimo da institucije ne funkcionišu i da država ne reaguje. A sad, koji su motivi tog nekog koji je odlučio da gradi baš na vrhu Kopaonika u parku prirode, u zaštićenoj zoni. Ne znam, mislim da u njegove motive baš ne mogu do kraja ni da uđem, ali mogu samo da ocenim da je to jedna onako baš krajnja bahatost. I sad kažeš, država ne reaguje, imamo poslednje obećanje od danas. Ako država odreaguje do kraja godine i taj objekat bude srušen, da li to vidiš kao rešenje koje će zaustaviti sve ove procese koji tapkaju u mestu ili se prebacuju? Ja mislim da, dakle, objekat mora da bude srušen, ali mislim da time ne može ova priča da se završi, jer zbog svega što se dešavalo moraju da odgovaraju oni koji su sve to i omogućili. Dakle, kao što sam i navela, dakle, to su neki predistražni postupci koji su u toku, pa ćemo videti kako će oni biti rešeni. Možda će biti rešeni isto kao i u slučaju direktora Skijališta Srbije, što je ogroman problem. Jer kako to onda poruku šalje? Pa, danas smo kao jednu od poruka u obećanju čuli da ćemo videti vladavinu prava, odnosno pokazivanje vladavine prava, to je rekao ministar unutrašnjih poslova. Kako vidiš to pokazivanje vladavine prava nakon dve godine od početka gradnje do eventualnog rušenja? Kakvu to poruku šalje? I silnog vremena utrošenog bavljenja ovim izvinjavanjima, traženjima izvinjavanja, opravdavanjima, prebacivanjem odgovornosti? Pa nema, ja još ne vidim vladavinu prava u ovom slučaju. To smo čuli i od premijerke Ane Brnabić, to smo čuli i od ministarke Zorane Mihajlović i od predsednika države, sada i od Nebojše Stefanović, da je vladavina prava će se pokazati na ovom slučaju. Tek ćemo videti. Mi to ne znamo. Mi je još ne vidimo. A ključno pitanje je zbog čega to još nije srušeno. Hvala ti puno na vremenu koje si odvojila za gledaoce N1 televizije. Bila je ovo tema dana u kojoj je Bojana Anđelić, novinarka Insajdera, govorila o aferi nelegalnog objekta na vrhu Kopaonika.